Teški momenti. Danas je kao bomba odjeknulo vest da je Marko Miljković otišao u svoj kraj sam i danas sam proslavlja krsnu slavu, objavio fotografiju s hotela na Kopaoniku, a Lune nema ni na vidiku. Fanovi su u komentarima tražili u oči da se oglasi i da kaže da je između njih sve u redu. Ona to do sada nije uradila, a Luna nije imala nikakvih objava na Instagramu gotovo 24 sata da bi se oglasila nedavno i to da bi izreklamirala školu za jezike. Ona se dalje uzdržava od komentara, a šta se zaista dogodilo između njih ostaje da vidimo. Jedno je sigurno, ovo će biti brutalno za njihove fanove koji su već na ivici nervnog sloma zbog toga što se oni ne oglašavaju po pitanju ovog.